U inovacionom start-up centru u Staroj Pazovi nedavno je završen dvomesečni besplatni kurs robotike i elektronike koji je pohađalo 50 mladih ljudi od osnovnoškolskog uzrasta do studenata, a cilj je bio da se nauče osnove robotike i elektronike na konkretnim primerima i vežbama. Jedan od polaznika bio je 18-godišnji Nikola Nedeljković koji se iz Bajine Bašte preselio u Staru Pazovu te je uporedio te dve sredine i izneo utiske sa kursa. U dosta aspekata Bajina Bašta i Stara Pazova se razlikuju po mnogo čemu, počevši od neke, da kažem, slobode mladih da stiču van nastavno obrazovanje kao što je kurs robotike i elektronike sada pa do neke ostale stvari. Mihajlo Bonđi, idejni tvorac kursa i student elektrotehničkog fakulteta, ističe da je sve nastalo na njegovu inicijativu da prenese znanje koje je stekao do sada, jer ništa slično ne postoji u osnovnim i srednjim školama. Uz pomoć sredstava lokalne fondacije Stara Pazova kurs je realizovan, a u međuvremenu su naišli i na podršku opštine, inovacionog start-up centra i pokrajinskog sekretarijata za visoko obrazovanje i naučno-istraživački rad. Što mi uvek radimo na konkretnim primerima, radimo baš sa elektronikom, ne radimo toliko na teorije, nego praktično sve pokazujemo, tako da su oni mogli sami da sve to sklapaju i tako i da razumeju. Najzanimljivije mi je, na primer, bila možda poslednja vežba, kad su imali priliku da sklapaju svog robota, odnosno autić koji zaobilazi prepreke i koji su mogli da kontrolišu sa daljinskim upravljačem. To su radili onako u grupama i vozili su taj autić, tako da im je to možda bilo najzanimljivije. U planu je nastavak održavanja kurseva na razne teme, a na sajtu icerpazova.com možete glasati za neki od ponuđenih ili da predložite novi kurs. Za svaki kurs dovode se studenti i predavači koji su stručni u toj temi, a vi ćete biti bogatiji novim iskustvima i znanjima.